Ajde, ajde! Dobro došao, Rase. Šta bi Životiću sa učiteljicom i njenima? Ne znamo, Rase. Samo se u noći čuo pucanj. Sutradan smo ih sahranili. A Bera? Nju ne nađu smo. Nekud su je odveli. Šta je? Je li ovo srpska slava? Gdje je veselje? Posluži se, Rase. Je li ovo slava ili nije? Ajde, šta čekate? Veselite se. Ajde, igrajte, deco. Življe, deco! Življe, življe! Šta će taj ovdje? Igra dete. Sa vršnjacima je. A znaš li ti komu je otac? Pusti oca, nije dete krivo. Dođi vam. Dođi ovamo.